Я хочу ангарвать на одну пушку. Па!
15. Gledaj, mislim, ja ga ne vidim. Nikog nema kod mene, ja mislim. Evo, aj ovdje imaš odgled. Što? Ko je ogovno, Marko? Ooo. Baš sam dup. Ovo je zem. Crknemo zbog tebe, umiramo da znaš. Čekaj, čekaj, uzmi to, čekaj. Pazi, drži! Ćao, mamičić. Pavle, bi da si begao mi u kola. Ne, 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 sad ću da pede govno. Udio sam go helmet. Ne, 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 sad ću gubimo. Idem ja iza njih, čekaj. Ubio si jednog, da? Opet kilometr, opet kilometr. I ja sam u Lemi, Lemi, Lemi.
Ladno ga mora ne pogađam. Mora mi skine helmet. Ne znam kako. Ladno, ladno mi skinuo helmet. Jel crko? Oboj se. Bro. Makeshift. A ne mogu da ga nosim, pozbiti. Jel si uzeo onaj makeshift ili nisi? Ne, jesam, jesam, jesam. A? Toto Marko, bez mene. Skinuo sam helmet ovom desno. Podio sam levog. Imaju kola. A, neko me roka. Udio sam. Čekaj, mala repetaža. Dazi, nemoj to zvije. Odoš jedna kola, kurac. Low je, stani, ja ću idem na mamu. Pogađam, pogađam dva puta, nema helmet, nema helmet. Udio sam ga. Da li je jedan mrtav, nije? Bro, iza nas, iza... A! A, još si došao kod mene? Iza nas. Gdje sam ga? Gdje je drugi, gdje je drugi? Iza nas. Još iza kamena. Čekaj, čekaj, čekaj. Ma i dan je iza negde, mora ga ubijem. Nije desno, je skroz mnogo daleko. Ma iza! Gdje je iza, Marko? Dobro, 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 bre. Ja kažem, tamo. Uzimamo vam kola, mora. Moram uzim kola, samo ću da ga ubijem. Ja pucam desnu stranu, ti levo, ajde. Ti si na otvorenom. Znam. Možem da ga bejte. Eto tako. Si go bio? Naravno, ajmo. Čekaj. Gledam gde je ovaj desno bio. Pošto bukvalno nam mnogo daleko rokao. Eno ga, vidim. Gde ga viš? Aaaa! Pa je ono tističan. Ne možemo ovdje ubijemo, mora ga... Dobro, mora lutem. Treba mi metku imao. I meni, ali ovaj nema, ovaj nema, ovaj nema. Ovaj im drugi ima. A ja imam, koliko ti imaš metko? Imam do 300 sada. Nice, imam. Ja ću sad uzim. Eno ga. Misliš da te ne vidimo. Ne pravim. Huhuhu, malo gu. Valja, ja mali officer. Hoćeš pro koagulan, jedan. Da sam napravio. To mi treba i... To mi treba. Ne vidim ga. Čekaj. Ubio sam ga. Ubio si ga? Valja malo. Da. Da će ga ti putiš. A, jebem ga usta. Imao mi helmet, ladno deca. Okej, meni! Beži. Da su dvojice ili jedan? Jedan. Baš je dobar. Gle, desno. Iza onog desnog drveta, desnog drveta. Čekaj, imam granatu. Levo jedan. Ubio sam levo, ubio sam desno. Dobro, imam granatu, čekaj, ne pikaj. To je to, Marko, bravo. Kako mu stralao tu tap kod ovog desno, brate. Dobro, bravo. Gde? Bravo. Zađi, čekaj. Zrokaj mu kola. Ah! Lej, helmet mu sam oduvao. Znaš ako finačko. Uđi kola. Čekaj. Uđi. Ima još tima će nam doći sada. Čekaj. Odvao sam mu helmet, ali neće ga fightujemo, će ga pustimo. Zađi. A, stani. Pazi desno, Marko. Gde su? Da li ona policijska da izrekamo? Mrtav jedan. Bravo. Desno jedan, ne znam tačno gde je. Čekaj, bacam smoke.
A? Ne vidim ga. Majke mi ne znam. Button smoke. A, znam da je, znam da je. Si mi dao, pravo, pravo southwest. Eno ga. Rokom to drvo. Aha. U, mene roknu laminated. Ovaj armor. Čekaj, ne vidim ga. Isto drvo, isto drvo. Ko je? Drugo, znači pravo od mene. Ne znam, znači to je south, sad ti tačno south. Dođiš do mene. Tačno drvo south, eno ga sad desno otišao, desno drvo. Evo, evo viš? Tu. A vidim ga, vidim ga. Jedan granat očeka. A da, nisam stavio makeshift. Čekaj, da ne umrem. Repetiram. Mnogo je litovan, ja mislim. Eno ga, vidim ga, vidim ga, desno. Gde je sad? Iza kamena? Uff, pogodio me kamac. Mislim, imam me, pazi, pazi. Jedan granat, sad ću ga iz roka. Nemam više. Je malo to, je malo to. Abe, šta je ovo? U safe nismo, Pavle, u safe nismo, Pavle. Ajaj, begam u kola. Tri, brzo, brzo, brzo. Otišu je iz onaj trailera ono sranje. Istrebujemo, isti se, isti se. Evo ih iza. Oni su bili u ovo. Ne, može ovako da se igra. Znači, vi su dvojica. Ovaj iz policijska. Mora stanemo kao kao. Čekaj, mora ga ispremamo, mora ga ispremamo. On misli, tu tep, tu tep, tu tep. Spray, spray, spray. Ajde. Ajde, uđi, uđi, uđi. Ajde. Gle, sad će se oni rok, moramo plave dobijemo, plave moramo. Sad ću ja da, ovaj. Stani kao kavre, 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 kavre. Rocket ship, ship, ship. Uuu, ne, ne, ne. Valja malo mrtav, neeee! Beži, beži, kavar. Bio jedan tamo kod... pederi. Dva pedera su bila levo, jao kakvi retardi, jaooj. Nisam vidio neko kurvinski da igra, bukvalno su mnogo pederski da igrali, evo. Dobar game, nije lošo.